Došao, više, reko i sveben ti. Hvala Bogu. Sada teško da krenem jer mi to liči da sam na centru igrališta kao pravi klasični centarfor i trebao bi negde da gurnem loptu. A teško mi je da se opredelim na koju stranu da gurnem loptu. Jer na jednoj strani je veliki klub Crvena zvezda, a na drugoj strani veliki klub Partizan, za koju ja inače navijam. Onda bi bilo najbolje da trenutno ta lopta miruje, a da se Partizan i Zvezda i na centru i na ovim stranama, poluigralištima, pozdravljaju i bratimi i ljube, kao što su to učinili sportisti i rukovodioci Zvezde i Partizana pre nekoliko trenutaka. Ali lopta ipak ne može da miruje, ne može da miruje zato što je u nogama i u rukama Ljupka Petrovića. A ta igra
kako kaže u ovoj knjizi, traje od prvih dana u Dardi, tamo negde na periferiji Osijeka, pa u Osijeku, pa skakuće preko Novog Sada, Subotice, Beograda i kotrlja se tamo beskrajno daleko preko Španije, Urugvaja, Kine, da se ne bi ni u njegovoj 70. godini zaustavila u Vijetnamu. Ova knjiga Ljupko ime fudbala, koju je sačinio moj dugogodišnji prijatelj i saradnik Ciga Sekulić, nije ni Ljupkova ispovest, nije ni Ljupkova biografija, nije ni Ljupkova autobiografija, ali ona satkana od toliko zanimljivih podataka, toliko finih, ljudskih, toplih priča, toliko trenerskog iskustva, toliko saigračke solidarnosti, trenerskih ocena, da ona, ne znam da li smem reći, pratim dobro fudbal, a pratim i sportsku štampu, a pratim i izdavanja sportskih knjiga, predstavlja jednu originalnu, autentičnu i veoma vrednu knjigu. Jer ovde je, kao što ćete vidjeti, a nadam se da ćete svi vidjeti, nije samo priča o Ljupku i nije samo Ljupkova priča. Ovde će se lako prepoznati i njegov ljudski karakter i njegove ljudske osobine i njegova trenerska sposobnost i njegova taktika i njegova mudrost, ali će njegovi prijatelji, treneri, njegovi saigrači reći o njemu možda više nego što je on sam rekao u ovoj knjizi. I zato mi se čini da ova knjiga Ljupko ime fudbala nije posvećena samo Ljupku, nego je posvećena fudbalu i posvećena je jednoj istorijskoj prekretnici u kojoj se nalazio srpski ili jugoslovenski fudbal. Postati šampion Evrope u tim godinama 91. kao što je on postao sa timom Crvene zvezde, to je nešto što se naravno niti može zaboraviti, a ne može se, kao što će se vidjeti i u ovoj knjizi, lako opisati i lako preneti. Od toga šta je sve spremano i zašto Dikan je uzeo pare i zašto su se svi složili, pa do toga šta je sve smislio i spremno taktički, a i do toga šta se dogodilo da taj tim Zvezde ne ostane, a i da Ljupko ne ostane u Zvezdi. Na kraju, ne bi bilo potrebno da ja više pričam o ovoj knjizi, tu su i Džaja i oca, i samo Ljupko više će reći od mene, a ja ću da se ponovo vratim na centar igrališta, samo što sad lopta ne miruje, ja moram da je čušem, moram da je udarim i udario sam je i sad je 1-0 za mene, 1-0 za mene kao izdavača, pobedio sam. Ako bude produžetaka, to znači da će biti uskoro drugo izdanje, jer ovo izdanje već ide dosta brzo i dosta naglo. Hvala vam svima na poseti, na dolasku. Ovo je jedna reprezentacija srpskog sporta danas ovde i ja sam i kao izdavač knjige presrećan, a nadam se i Ljupko i autori. Pre svega želim da pozdravim sve vas ovde koji ste danas prisutni. Koliko Ljupka cene pokazujete i vi koji ste danas došli na promociju ove njegove knjige. Nemam uopšte nameru da mnogo govorim o Ljupku, jer Ljupko je kao trener iskazao se, a naročito se iskazao u onom trenutku kada je Crvena zvezda sa njim na čelu kao trenerom bila prvak Evrope. Ima jedna stvar za koju ja žalim, a to je
da posle onog uspeha Crvene zvezde, koji bez obzira na pripadnost za koga ko navija i ovde u sali i ko uopšte navija u Srbiji i onda u Jugoslaviji, mislim da bi za fudbal dobro bilo da se tako nastavilo. Jer ne verujem da bi ni Partizan, ni Dinamo, ni Hajduk, ni ovi veći klubovi koji su u to vreme bili dosta jaki i koji su imali ambicije, dozvolili da samo Zvezda bude prvak Evrope. Ja sam u to ubeđen i s te strane mi je žao i zbog kontinuiteta srpskog, a pogotovo tada jugoslovenskog fudbala, što se to nije nastavilo. Ovako, raspadom zemlje i svega toga što je došlo, svi smo izgubili. Svi smo izgubili. Naravno, ovo što je Crvena zvezda na čelu sa Ljupkom Petrovićem ostvarila je veliki uspeh i sad u neko dogledno vreme, daj Bože, nema nikakve veze, ja bih volio da to ponovo Crvena zvezda, ali to će sad malo teže da se dešava. Ima tu i objektivnih razloga, vi znate koliko je Srbija sad smanjena u odnosu na Jugoslaviju, kako možete da dovedete igrače, koga možete sve da dovedete, kako je materijalna situacija, sve to utiče na to da i kvalitet fudbala ovde u zemlji bude veći. Ljupko Petrović je došao u Crvenu zvezdu ne zato što je neko imao neke simpatije prema njemu, već jednostavno što u tom trenutku kad smo mi razmišljali o njemu, on je sa Radom igrao odlično, bio je u tom trenutku u trendu, ako mogu tako da kažem, i medijski, i od njemu se znalo da dobro radi i jednostavno izbor je pao na njega. Naš razgovor kad smo ga dovodili nije trajao dugo. Ljupko jeste bio malo uplašen, to ako sad mogu da kažem, jako ovde sedi pored mene, ali mi smo ga u to razuverili da on samo treba da radi ono što on zna, on je to i radio i jedno za čim ja žalim to je što je ostao samo jednu godinu u Crvenoj zvezdi. Što je ostao samo jednu godinu u Crvenoj zvezdi, bilo bi i za Zvezdu bolje, a bilo bi verovatno bolje i generalno za fudbal u celini da takvi stručnjaci nastave da rade ovde na našim prostorima. Već sam na početku rekao koliko Ljupka poštuju i cene je ovaj skup koji je ovde zaista eminentan. Ja ne znam da li još neko nije prisutan ovde, a koji nešto predstavlja u srpskom fudbalu u ovom trenutku. Ne sumnjam uopšte da je Ciga Sekulić izneo prave stvari o njemu, da je u konsultaciji sa Ljupkom i napravio jednu lepu knjigu. Ne znam samo da li i Miša Gavrilović ovde govorio o njemu, pošto bi on, svakako i on, dao svoj doprinos, ali kažem vam, Ljupka izuzetno cenim, na kraju doneo je najveći uspeh jednom jugoslovenskom i srpskom klubu na ovim prostorima i eto, ukoliko ova knjiga bude tako čitana, ali mislim da je napravljena na najbolji mogući način, da je preneto sve ono što je trebalo, želim mu puno sreće, ne znam da će još da se bavi fudbalom i koliko će dugo ostati, ali svakako ostaće upamćen na ovim prostorima kao čovek koji je evo doneo ovom našem fudbalu titulu evropskog prvaka. Kada se pomene Ljupko Petrović, svi uglavnom govore o tituli prvaka Evrope. Normalno, to je nešto najjače u njegove karijeri i to će ga pratiti do kraja života. Međutim, moja ideja je bila da u ovoj knjizi predstavimo Ljupka i sa jedne druge strane. Znači, jer nije Ljupko samo Crvena zvezda i nije Ljupko samo finale Kupa šampiona i titula. Ljupko je mnogo toga uradio i pre i posle toga i ja se nadam da sam u ovoj knjizi uspeo da prikažem tu njegovu drugu stranu. Ljupko je čovek, ljudina, Ljupko je veliki prijatelj, da ne ponavljam ovo što su prethodnici rekli, jer ovakav skup ja nisam video, a iduće godine idem u penziju na jednom mestu, tako da verujem da ćete njegov život, znači od Darde pa nadalje, i sada u Vijetnamu, jer on izgleda ne želi da prekine to, on priča da će da bude kraj, jer je napunio 70 godina, ali me ne bi začudilo da posle Vijetnama pronađe neku novu zemlju i da nastavi da radi. U ovoj knjizi ćete vidjeti neke stvari koje sam ja klještima iščupao, kad kaže klještima iščupao, Ljupko u toku karijere nikada nije teo da govori, nikada o stvarima koje su klupske, ono što je slačionica, ono što ne sme da izađe u javnost, ali dosta stvari o kojima se tad ćutalo, sada nije bilo potrebe da se ćuti, jer je interesantno da se saznaju neke stvari, da ljudi koji čitaju, znači ne samo sportisti, vi ovde koji ste, vi to znate, šta se sve dešava u slačionici između
koliko je teško voditi jedan tim sa 10 zvezda i tako dalje. Nadam se da ćete vam se knjiga svideti, da ćete videti Ljupka i u jednom drugom izdanju i da ćemo napraviti drugo izdanje. Hvala. Moram da kažem zašto sam se odlučio za Hotel Mladost da napravimo ovu promociju moje knjige. Zato ja sam ovako u životu emotivan čovek i kad se vežem za neke stvari gde sam napravio uspehe, često se vraćam. Ja sam ovde živio godinu dana, 6 meseci u radu i sledeći 3-4, možda i više meseci u Zvezdi. Iz ovog hotela sam postao trener Zvezde sa malim zakašnjenjem Partizana. To možemo sad reći, Nenade, je li tako? Ujutru sam bio pozvan da budem trener Partizana. Eto, to je ovako jedna mala tajnica koju nisam... I zato smo došli ovde. Šta da kažem, zahvaljujem se pre svega vama svima, zahvaljujem se i pozdravljam vas koji ste došli u ovako velikom broju i da prisustujemo, eto, toj promociji moje knjige. Povod jeste moja knjiga, ali još je važnije naš rad, zajednički život. Mojih 70 godina, preko 50 u fudbalu, i postojeće rezultate koje sam imao u karijeri. Danas ovde je spojio da su prisutni moji učenici, da su prisutni moji fudbaleri, da su prisutni moji kolege treneri, da su prisutni profesori od kojih sam učio i usavršavao se i moji najdraži prijatelji. I ja bi posebno pozdravio one koji su došli iz daleka. A šta znači daleka? Recimo, Darda, što je već izdeo, i Darda, Osijek, Brod, ljudi koji su došli iz različitih zemalja, Amerike, čak i Nemačke i tako dalje, pa i Bugarske, koja je moja druga kuća i zemlja, jer sam tamo najviše proveo vremena i pravio sam dobre rezultate i to će mi, naravno, uvijek ostati u uspomeni. O knjizi ne želim da govorim, niti sam govorio, jer vi ste svi ovde učesnici nastanka te knjige. Ja zaista se zahvaljujem još jedan put na ukazanom pre svega poštovanju od vas svih, jer iskreno da kažem nisam očekivao ovakve ljude i svi vas iz fudbala da ćemo uspjeti da skupimo na jedno mesto, što je zaista divno. Hvala vam i do neba. Ah!